Mladi košarkaši iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore i Srbije imali su priliku da kroz kvalitetne treninge poboljšaju svoju igru, ali i steknu nova prijateljstva. Deca su trenirala u sali i na otvorenim terenima doma Artem, gde su bila smeštena, dok su slobodno vreme koristila za druženje i obilazak grada. Ovo je za nas jedno veće iskustvo, upoznali smo mnogo novih drugova, a ujedno i kamp je dobro organizovan. Treninzi su na jednom dobrom nivou. Grad je veoma lep, mnogo je velik. Bili smo u centar, mnogo je lepo. Baš je lepo da nas ima više naroda iz Makedonije, Crne Gore, Bosne, Srbije i Slovenije. Brzo smo se prijateljili, bili smo dobri prijatelji. Kamp je jako dobar, treningi su jako intenzivni, treneri su dobri. Trenerima stručnu pomoć pruža nekadašnji kragujevački košarkaš Nenad Runić, dok je promotor ovogodišnjeg kampa igrač Crvene zvezde Uroš Nikolić. Kamp drugu godinu zastopno organizuje klub Kragujevac 96 uz veliku pomoć grada, koji je kragujevačkim košarkašima omogućio besplatno učešće. Prošle godine je krenuo projekat košarkaškog kampa Crossover u Kragujevcu ovde. Prošle godine smo imali solidnu posećenost od strane ljudi kako iz Kragujevca, tako i iz drugih ne gradova, nego iz drugih susednih republika. Ove godine smo prevazišli sami sebe jer imamo mnogo više dečaka i devojčica iz drugih republika i to je ono što nas posebno radi. Tokom leta biće održane još dve smene kampa u kojima će trenirati i ekipe iz Rumunije i Kipra. Drugi deo počeće 11. jula.